Twilight, możesz li malo do usporiš? Izvini, Spike, ali Pinkie Pie, Rarity i Applejack se upravo vraćaju sa putovanja brodom. Jedva čekam da mi ispričaju svaki detalj. Šteta je što su Rainbow Dash i Fluttershy morale da propuste putovanje zbog sastanka u školi. Možda je i bolje što mi ostali nismo mogli da pođemo. Njih tri su se baš radovale što će se naći u drugom filmu. Da se nađu u drugom filmu? Mislim da su samo želele da isprobaju nešto novo. Valjda je putovanje brodom nešto novo. Brinem se samo da će biti toliko uzbuđena da će početi da govore istovremeno i da ću propustiti detalje. Bolje ti hvataj beleške. Dobro. Dakle, kakav je bio put? Pa, bar ne moraš da se brineš da će govoriti u isto vrijeme. S moje tačke gledišta. Ne znam šta se desilo na tom putovanju, ali kad Rarity, Applejack i Pinkie Pie budu cele i popile malo čaja, sigurna sam da će se osjećati bolje. Samo napred, devojke! Kam je Applesense i Winona? Kakvo iznenađenje! Zar nisu Pinkie Pie, Rarity i Applejack sa vama? Žao mi je, draga, ali moram da odbijem poziv na večer kod tebe. Iako sam sigurna da bi to bio predivan događaj, ipak trenutno ne bih volela da se viđam sa određenim ponijima. Rarity. Rarity ne dolazi. Ispolirao sam krljušt bez potrebe. Žao mi je što ne mogu da dođem, ali još sam nesrećena zbog svega što se desilo na brodu. Applejack. Žao mi je što ne mogu da dođem na čajanku, ali imam problem sa spiskom gostiju. Osim toga, upravo pravim veoma važne kolače. Pinky. Hajdemo, Spike. Pošto naši prijatelji ne žele da dođu, idemo mi kod njih. Dolazim! Dolazim!